Apropo istorijskih paralela, kad govorimo o heterogenim koalicijama, i danas se prave šetnje i danas ljudi protestuju, a tako nam romantično i neverovatno deluju tadašnje šetnje po zimi, svakodnevne u gotovo svim većim gradovima u Srbiji. Dakle, šta je to bilo, taj moment koji je ljude terao da izađu svaki dan na trgovi i da šetaju i da protestuju? Šta, pa da to kažem. I zašto to danas nema? Pa mi smo propali, da vam kažem nešto. Mi smo kao društvo propali bez energije, nemamo. Mi tamo smo bili još, kako da kažem, još zdravi i čitavi na neki način. Čak i posle rata i sankcije. Pa dobro, da vam kažem, ali nekako taj istorijat pre toga, mi smo potekli iz jednog normalnog društva. Znači, a šta je sve preživljeno ovde i šta je, kako je desetkovano to sve? Znači, mi smo imamo prvo jednu izuzetnu neuspešnu tranziciju. Znači, dok je recimo poljska tranzicija izuzetno uspešna, bez obzira što imaju sad ove konzervativce na vlasti i ti, ne bi se s njima nikad složila, ali recimo ekonomski su fantastično napredovali. Znate, ili recimo jedna Češka ili jedna Mađarska, koja nemamo sad nema baš nekakvu veličajnu demokratiju, nego naprotiv, ali ekonomski jako dobro stoji. Znači, oni su ušli u ta prva kola, dok smo mi išli tamo, šta znam, da bombardujemo Dubrovnik, oni su se uputili ka Evropskoj uniji posle pada Berlinskog zida, koje je sada bilo 30 godina od pada Berlinskog zida i sad se to obeležava. Znači, umjesto da krenemo tim putem, mi smo otišli u neki EFE. Prema tome, tada smo mi još bili neko drugo društvo. Znate, prvo smo bili mnogo homogenije društvo. Mi sad imamo društvo, recimo, da vi kad pogledate ankete, imate recimo da 25% ljudi kaže da živi bolje nego, recimo, prošle godine. Vi znači imate jedan sloj koji se, kako da kažem, to se mnogo više raslojilo nego tad niko ništa nije imao. Znači, mi smo svi živjeli praktično od nekakvih donacija. Znači, mi smo svi bili u tim sankcijama, svi smo bili jedno. Znači, naravno, uvek su nekakve razlike postojale, ali recimo u mom institutu u kome sam ja bila zaposlena, mi smo dobili nekakve pakete i sa deterđentom i sa nekakvim kobasicama i šta znam, dobili smo nekakve pomoći i tako dalje. Znači, iako smo mi bili svi doktori nauka, znači, to je bilo društvo koje imalo mnogo veću koheziju nego danas. Sada ti ljudi koji žive, recimo, jako dobro i koji su se, njih ne interesuje više to. Znači, ne interesuje ni politika, ništa, drže se sa strane. Drugo, i oni koji su u privatnom sektoru, a dobro im, recimo, ide, sigurno ima takvih preduzeća, a nema ih dovoljno, zato stalo moramo da plaćamo nekome subvencije, naši privrednice neće više da ulažu kod nas. Znači, oni su pod pritiskom, znate, zato što ako ti počne da doniraš opoziciju, hoće da ti upade se finansijskom policijom, da te rasturi i oni neće da se mešaju u politiku. Znači, ta više kohezija društva je potpuno nestala, a imate veoma pauperizovano osiromašeno stanovništvo koje ima užasno niske plate i to je stvarno sramota koliko su te plate niske, od čega ne može da se živi i sa ti ljudi, kako da kažem, oni su na nivou nekakvog preživljavanja u tom ogromnom riziku od siromaštva, a onda da vam kažem i ta srednja klasa je jako slabo plaćena. Ako će neka medicinska sestra da ima, kad dežura dobije 300 dinara za noć, zamislite vi koliko je to stvarno jedan bedan život. Tako da smo mi počeli da se krunimo sami od sebe i da imamo tu i veliki odliv stanovništva mnogo ranije nego ono što je bilo 90. godina. Znači, zato što sada prosto ljudi više nemaju kuda se okrenu i mi trulimo, odlazimo. Tako da kažem, znači imamo ogromne razlike, imate jako siromašne ljude, imate ljude koje, ali oni neće da učestvuju, neće više da se angažuju, tako da je ostao mali deo osiromašene srednje klase koja evo drži nekakvu vatru i bori se evo još uvek za nekakvu demokratiju, ali tad smo bili mnogo homogeniji, mnogo jači, mnogo solidarniji i zbog toga smo imali više uspeha.